Mi smo već 10 dana ovde, znajući da vaša počinje 28. Imamo mi unapred pripremljen plan, jel tako, aktivnosti koje će se dešavati. Bilo je potrebno da se donesu određene odluke nadzornog odbora, da se upute dopisi raznim službama, pre svega MUP-u, elektrodistribuciji, inspekcijskim službama, sanitarnoj inspekciji i tako dalje. I mi smo sve to normalno završili na vreme. Ovde smo, kažem, 10 dana radili na ovoj lokaciji. Svake naredne godine imamo manje posla, pošto se ta lokacija svake godine nešto dorađuje. Prve godine je bilo ono najteže, sa uvođenjem struje, vode, dovođenjem tih instalacija. Ove godine smo, normalno, pored ovog košenja, koje je ustaljena pojava, ove godine ćemo završiti ovaj plato. To je plato gde se nalaze kafane, tu boravi dosta ljudi, potrebno ipak da ta podloga bude malo bolja. To ćemo završiti ove godine i verovatno ćemo produžiti ovaj parking prostor koji je, pokazalo se, bio, iako je dosta veliki, bio je mali da primi sve ljude koji dolaze na vašar. Danas i sutra će se izvršiti ova parcelacija placeva, da bismo već sutra ili u toku vikenda dobili struju, dobili električnu energiju. Dakle, elektrodistribuciju u obavezi da u tim danima nas priključi na onaj transformator, da postavi tu trafostanicu. Dakle, ponedeljak nam je neki rok da imamo ovde i struju i vodu, jer će u ponedeljaku 10 biti podela parcela, pa vas eto opet pozivamo, kao i obično, da na tome prisustvujete. I već kada ljudi dobiju svoje lokacije, svoje parcele, oni počinju svoje pripreme, da bi vašar zvanično počeo 28. u nedelju, a verovatno već od petka uveče će biti tu intenzivnih dešavanja. Da kažem da mi za sad nemamo nekih problema. Ova lokacija je, što se svega ostalog tiče, vrlo dobra, odlična. Jedini problem, znate, da je taj prilaz, da idemo još uvek samo preko ovog mosta, ovog nadvožnjaka. I nadamo se da to traje još ove godine, da već naredne godine bude pušten u saobraćaj koridor 10 i da onda koristimo i onaj prilaz, sadašnju trasu ili sadašnji jedini autoput, tako da će se onda ta gužva malo, saobraćaj će se malo rasteretiti, neće biti gužve, ali morat ćemo, izgleda, da čekamo još godinu dana. Mi tu uložimo pre svega sada, kad nema nekih drugih investicionih davanja, uložimo pre svega svoj rad, trud, našu mehanizaciju i ovo šljunčanje će koštati verovatno nekih 300-400 hiljada dinara i na kraju, kada se završi vašar, mi imamo troškova nekih 400-500 hiljada dinara, pre svega za potrošenu električnu energiju. Oko 157 hiljada je samo priključak na mrežu, dakle postavljanje tog transformatora, i nekih 250-300 hiljada posle bude račun prema elektrodistribuciji. Dakle, to je taj trošak koji je konstantan. Da bi po odbitku, jel tako, poreza, PDV-a, tih troškova, nama ostao neki čist prihod ili neka dobit od nešto preko 2 miliona, zavisno od toga koliko će ljudi biti. Prošle godine smo imali ukupne prihode oko 3.600.700, očekujemo da nekako na tom nivou budemo i ove godine, jer očekujemo da broj prodavaca, broj ljudi koji će ovde boraviti, bude isti ili nešto veći, ali su cenovnike ostao isti, cene su stare od prošle, preprošle i od prošlih godina, bolje rečeno. Tako da, eto, očekujemo tako neki prihoda, da nama na kraju ostane nešto preko 2 miliona kao dobit.